Jutro sam nešto uradio, baš lepo ukucao na Google kako da izbriše Facebook. I ne samo što sam kucao, nego sam i prošao sve što trebalo je da dođem do cilja, do kojeg sam lično odavno već pošao. Tutorial koji mi pokaza pošast, pa ispada lako kako da to svako tako lako umeo je do sada da dođe do dugmeta što kaže izbriši mi sve sa profila. Konačno si me našao, odavno te čekam, sada oslobodi me, ne želim više da živim ispod zmajevih tih krila. Dugme zvano delete, najbolja je riba, ona oslobađa mene svake potrebe da dugle like stiskam. Neću više da duvam u balon inflacije dobre pičke, svaka riba danas je ista, radije mi dajte prosečnu, da za humor ima smisla, a da ti kažem iskreno, to je skoro najređa priča. I preću naći nešto što ima 45 zuba, samo u gornjoj vilici i riblja usta, zato što je mislila da ako rađa šećer tatu, znači šta će u slobodno vreme, ali sjebala se samo tako, pa pomislila da je usna manja nešto malo tanja, sada izgleda ko lopta iz vulkanizerske radnje, tigar i to ona odbojkaška što puca kada nabiješ je na armature žicu. I šta da radim sa tim, ja brišem profil i profil i amfas i 3/4 što ima neka slika, izbriši sa fejsa sve, oću ponovo da ne budem taj digitalni prika. I sav srećan stiskam, sreća me obavija kao da me obavila svila i mislim da li da se prepustim toj slasti kada ono Facebook kaže vidimo se za mjesec dana. Puši mi kurac i ti tvojih 30 dana, ja sam čovjek filozofije a ne psihologije, poduvaš mi karu, serem ti se u boju tu plavu i Zuckerberga nabijem na kurac. Svaki podatak što uzeo je i prokleta je dan kada upucali smo broj telefona u onaj za username bracket, serem ti se i u reket koji servira ti govno i na taj teren na kom se takav tenis igra pomno. No.